Geldi tu Rambo! Čekaj, rekao sam ću reklamirati klub, uđete svi bre, ovaj klub bre, vidite bre, klub, i kako dobar klub, ja, je tako? Ja, će pređemo na pozdrav da, Pašića bre, pozdrav prvo za Pašića, pozdrav za mog Brudu Nikolu bre, pozdrav za Dajda Ristića, pozdrav za Mateju Markovića, pozdrav za mog unuka Stefana, pozdrav za... Aha, Slavišu! Pozdrav za... Popa Drgišu. Pozdrav za... Kako se ona izove? Evo, pozdrav za Martina, eto i dosta. Kaže se na zdravlje, pizdu. Da, čekaj, sad ću uzem žvake ceo video da jedem. Jebi ga, neće se otvori. Čekaj ljudi, tehničke pošte škoće. Evo ga, otvario sam i jedem. Jam. Aaaa! Ljudi! To se čuje žvaka, ako nekog zanima. A da ti mudo? Znam je. Za svete je. Ali meni je veći pabri. sam te... Ne. Čuči ti pedo, ti mi kvariš video kad psujem. Ubre, vidi ga kak je pametan. Da mi si to ne bi niko uradio s Martisom. Što najgore moj... Spat inače izlazi u sredu, u jugu. Da sam tebi rekao, nisam. U sredu, ali ne ovu u sredu, nego onu tamo. Ajde bro, šalim na zemlju. Znaš da mogu da pukne ova bre, šali Franka. Pa da bude lepo. Boli me krivak. I bre, što ja ne dobijem ovog brolera? Ko još ne bi ovog brolera? Navadi mi tri lika koje ne bi ovog brolera. Kaže, šta mi vređaš u familiju, jebem ti usta. Šta radiš bre? Ne govorim tebi. Kupo je 300 dinara po sekundu. Pa kad si budal? Šta sam mu rekao ljudi bre, to je sad će padne na niški nivo. Gde ide bre krona šeli ovaj A, znači, kao, koji? Moja pogleda što. Aha, nije. A šta si mislio koji? Mislio sam da si jedan lik zove Tim Book, pa to je jedan moj komplik serija. Bož puta. Jesi ti vidio uopšte koji je mod? Jesi ti vidio uopšte koji je mod? Da misli da nisi vidio. Vi kako ovdje kutija, ako mene ne mogu da pokupim, idem po dve umjesto jednu. Ajde, pomagaj ovamo. Ne lav ti kurš. Idem po novo. Da je. Ti se
Odio vam. Ne mogu da te jubu još i mlad. Vidi, ja ne dros od dosta pare apa. Vidi mi ja. Vidi, su primakšu što izbacio neki novi video. Sa 10. Bagaj bolje ti! Pa vidio sam te, lik mislim da ga nisam vidio. Pa je brda, svako može da vidi na dva bloka daljine. U bušu. Vidi ga, ahohoho! Vidi ga, opa! 11! Realno, bolje ti te mega umio, da? Sto posto će nas napade nek jednom dana. Imam ideju, da budemo prijateljski, idem u zonu. Ne mogu. Drugi si. Znate, ovaj primo ništa nije uradio, samo Shelly je. Shelly je, pjate. Rosa. Ne, da si kliknem play again. Dobro je. MSRB tabani. Ne! Gde si uzušali? Jebe mi ti, detko. Nerođeno, mrtvo. Idi tamo, ima tamo dve kutije zanimljive, ja idem po jednu. Pa nećeš, idi, nećeš u sredinu, ti valad ideš. I tamo dole da one dve, gde su one dve skakonice? Pa tamo i jedno, da, da. Ako slučajno poginem, to znači da sam otišao u sredinu. Ako me vidiš da begam, ne pitaj se. Utekao sam! Utekao sam! Ja sam 3 sata fajtam u imbali. Ta dva imbalida su me spustili na 2 health, ako te zanima baš. Baga, imam taktiku, stani u buši i budi drugi. Brok ima ulti. Eno šta, možemo da uđemo u fight da se nadamo prvom mestu. Ili da budemo drugi, da stojimo u buši. Ujebem li go ovo? Ma ne mogu, ja mislim će da izdođem, oni gađaju tačno gde sam ja. Piste. Vi koliko ima? 2000 i po jedan. A! Što je najgore, kod tebe se čuje zvuk. Kod mid. Samo uništi top. Ništa drugo ne tražimo od tebe. Će puši kurac. Za razliku. Kaže se, odi! Satana. Ća, ća. Jabali su me. Pa ja mislim ću dođem tamo do kraja. Ali je biga. A ovdje je bio kurac. A, ću uzem jednog brawlera koji će ti bude lijep. Ajde, požuri, jebote, neće ljudi gledaju ceo video. Gde je Leon, ovo je bilo, Jesus? Ti nemaš spajka, ne i taru! Ti nemaš kurac! Pa da ćeš bil, vidi, pa dobro, ja ću idem po 3 kutije. Umjesto ti meni da pomogneš da uzem 3 kutije, ti je otišao tamo negdje u krivak. Ja to ti govno jedno na. Pa ajde još jednu partiju da idem. Kako su bili kogod vidi zajedno? Pa jebote, peni.
Si glup. Evo da ti, mnogo sam ti sad pomogao. Vidi, ja sam brži od tebe, ja ću pre od tebe da stignu u sredinu, ve. I što sam zadovolj. Uđu dakle, trku sam. Boli me krivak. Opa! De, bolam ću utjeti. Ubre! Kak će to psovke? Vidi ga peder što kopira moju taktiku. Nije to peder. Lesbik? AAAAAA! Aj, još jednu taktiku i idemo. Čuj, ti će, kažu ljudi da sam pička. Iš. Če lajkuš ovaj video, ti jasno. Aha! E, sam ga sjebu, ljudi. Oda ćeš... Ma ne diraj ga, bre, dede, aj dođi na mene. Ali sa blizine, ne sa deljine. Čekaj, ti stubeš? Ko bre? Šta ti bi? Pa jebi ga. Pa daj ćeš pederu. Vi bre, ja sam namjerno otišao kao da je navedem da ide malo prema mene. Mogu i da skoči da pobegnem, ali je glup. Begaj. Je li imaš neko tamo? Ima. Rano. Kako onaj ko gori ima pa drapova? Šta? Ko u kroj ima pa drapova? Da je znam. Vidi, našao sam mesto taman gde ne može da mi pukne niko. Sreće. Bola u tebi kurec. Čekaj se na hili pa će hibimo. Čekaj, bili po 13. Ne mogu bio. Vidi ga ovaj peder što pokušava da me pukne. Evo sad, pa je sad. Ma ću ti čekam ćemo zonu, pusti ga. I onako da zaradi minuta od videa. Evo ti su uvijek sam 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 bio. Pa šta će radi, iskreno? Aj će, udjavljujem video. Udjavljujem. Aj, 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 aj